te, daj Filipe, daj više, dođi pameti, jebem ti mate. Daj više, dečko, dođi sebi, koji ti je kurac, jebo. S budalaštinama, čovjek. Sebi razbijam glavu. S kretenizmom, daj više, jebem ti mate. Dečko, da ti... Nisi ti kriva, vjeruj mi. Ti nisi sekunde kriva, kriv sam ja, debil. Ja, debil. Sam kriv. Ne razmi šta je s tobom. A ništa, eto, ja sam debil kriv. Ja bi došao i rekao, ne, ne moram da odgovorim. Ne, ne zanim, ne, ne, ne. Razumiješ ovo ono, moj prijatelj kad mi došao i rekao da tvoj bivši dečko rekao nešto u provinusi, ja je rekao popušiš mi kurac i ti koji si mi prenao i taj što je rekao. I nije kvarno nego neka zna. I odgovorio bi drugačije na pitanje i ovo bi i ono bi, nema veze. Ja sam nije debil. Meni problem što zna, nego nije mi je problem. Kvarno. Znaš koji je meni problem? Meni je problem što, koju priču ona hoće da plasira? Filipe, aj, znaš šta, ja ne mogu. Aj, objasni mi koju... A evo, izvini, objasni mi koju priču hoće da plasira. Pokvareno je kada nekog tumačiš 100 puta, tumačiš ga u svemu što radi, onda... A taj neko nije ništa tebi, kao što ja njoj nisam niko i ništa. Nego si joj ti neko i nešto. Dobro. I treba sa tobom da se bavi, a ne sa mnom. I onda ja, si se ti iznervirala što se ona bavi s tobom, što je došla reći nekome s kojim si tipom. Da, zato što mi neko provocirao 24 sata, što ti nije jasno. Prosite, ovo je provokacija, što šapnula nekome da si ti na to, na konto to... Šta ima mene da spominje uopšte? Bilo šta ima tebe? Pa ustaneš se ti za stolom i kažeš ovako, odgovorila sam na to pitanje, na pitanje koje se... Zamisli, odgovorit na pitanje gdje biraš između nekog s kim si povezivana i nekog s kim si bila. Tvrdiš za ovoga s kim si bila da ne bi bila u životu i da ti je to greška i da si to napravila u inat mene i da ne znaš zašto si to uopće napravila. Ja i da se gnusaš toga, a ovaj čim ti je užas da si bila s nekim, to je loše mišljenje o nekom. Nemam loše mišljenje o njemu. Meni taj čovjek ništa nije loše uradio. Pa, nije ti ništa loše uradio. Pa što meni pričaš da dolazi kad nisi sa mnom da gurne neku priču? Što kažeš kad dijeli budžet, aj ti zajedno da kvarno napravi ovo? Kad dođe za novu godinu da dijeli poklon, da kvarno napravi ovo? Kad smo aj ti zajedno da kvarno kaže ovo? Kad ja i ti nismo zajedno da ti kvarno napravi to nešto? Aha, možda, možda zato pa mi ti kažeš da je kvarno. A što ovaj drugi za koji kažeš da jednostavno ti najneprijatnija priča, da imaš alergiju, da jednostavno... Da mno... E onda kažeš tako. I onda to kažeš u emisiji, te dve osobe, e, kažeš tako, i onda se ustaneš za stolom i onda i za stolom kažeš tako. E, tako kažeš. Razumiješ? Ne folijaš, ne glumiš i ne prodaješ priče. A ja još veći debil koji vječito slušam te priče kod tebe i vječito... Ja mislim, ja ne znam, ja mislim da kako bi ti rekao, da... ono što me jučer Darko pitao, misliš da imam perspektivu? Pa da, ja mislim u podsvesti. Ne, ja imam govno od perspektive za mene i tebe i moj tvoj odnos u glavi.